Vlada Srbije donela je odluku o formiranju Saveta za reformu javne uprave koji će inicirati i predlagati strategiju i mere za reformu javne uprave u Srbiji, a na njegovom čelu biće premijer Ivica Dačić. Kako piše Blic, zadatak Saveta biće i da napravi popis svih zaposlenih u javnom sektoru i administraciji, bez obzira na to da li su stalno zaposleni ili su angažovani na drugi način. Prema procenama, oko 500.000 ljudi angažovano je u javnom sektoru. Biće popisana i njihova primanja i sve ono što se isplaćuje mimo zarada. Prema saznanjima Blica, ideja je da se napravi centralni registar zaposlenih u javnom sektoru, odnosno baza podataka svih koji primaju platu iz budžeta. Sličan model primenila je Hrvatska, čime su ostvarili 10% uštede na platama. Ministarstvo regionalnog razvoja pripremilo je nacrt zakona o zapošljavanju u pokrajinama i lokalnim samoupravama, kojim bi trebalo da se definišu uslovi koje zaposleni moraju da ispune za svako radno mesto.